Nek malo živne ova atmosfera. Što je? Molim te, što ti je? Kure, ja tebe prebujem. Ja? Čekaj, pa sam mislio da smo mi vršnjaci. Daj, molim te. Šta nismo? Ne bješ. Dođem doma i zateknem polugolog svećenika. Nismo ništa radili. Trebali ste. E, ajde gledaj svoja posla. Zašto mi se uvijek petljaš u život? Zato što mi je stalo do tebe, sister. Stalo mi je do tebe. Zašto je fino ne kažeš da je voliš? Ali blagoslov imaš. Pa gledaj, prekini više. S istinom. Reci. Voliš? Da, da, volim je, volim je, volim je. Jer srce nije kamen. Me srce nije. Aleluja! Polako postaješ muškarac. Da, ali to ne znači da... Da ćeš i ševit. Ne budi vulgaran. Sad imaš slobodne ruke. Neću pasti u iskušenje. A šta je Petra neki đavolji plan? Ne, Petra razumije moj poziv i zna što može očekivati. Ona čeka čudo. I zato prestani biti dvoličan i priznaj. Šta misliš da je meni lako? Pokušaj biti manja kukavica. Ja sam siguran da ti taj tvoj bog neće zamjeriti. Ipak, nije on neki ljubomoran tip. Eto, opet neki teški razgovor, ja? Ide na bolje. A što to? Pitaj njega. Evo, da se ne igra, ja sam golman. Mislim, mogu ga se igrati, sam gotija. Ali, brate, dobro jutro. O, dobro jutro. Dobro jutro, šefe. Teška noć, vidi. Da, nisam baš u godinama za divlje zabave. Kao neki. Pa dobro, jučer ste se bome dobro isplesali. Ko John Travolta, onome, Fever, Night Fever, onaj film. Šta je bio? Da ću ja tebi Travoltu ponosu. A Jure? Dobro, šefe, pa nisam ništa loše misli. Aj, sita s nama popit kao. Nemaš ti kakvog posla u vinariji? Imam posla preko glave, samo treba se tu i tamo i opustiti, jel' tako? Dobro, možda ipak da odem. Da, dobro. Ajde, a mi ćemo nastaviti sljedeći put, može? Super ideja. Vidimo se. Ćao. Ok. Lijepo ti meni otira društvo. Otkad ste ti, Igor, društvo? A otkad ti teroriziraš svoje radnike tako, ha? Posao je posao. Jadni Igor nije to zaslužio, stvarno. Jadni Igor bi najrađe prespavao cijeli dan. Joj, znaš šta, tvoj problem je što oko sebe imaš ulizica, a ne znaš cijeniti prave radnike. Koji je tvoj problem? Moj problem, dragi, si ti. Meni je friend pričao da se na tom ultrazvuku zapravo ne vidi ništa. Ma nije istina, vidiš glavu, ručice. Ma, on je pobrkao... Jel? Sa ručicom. Joj, vi muškarci nemate pojma o ničem. Zašto bi me lagao? Jutro. Dobro jutro. Ej, jesi dobro? Zašto ne bi bila? A kako su ti hormoni? Jel ti njih kontroliraš ili oni tebe? Zabrinuli smo se jučer jer se nestalo. Otišla sam ranije, nije mi se više dalo. Pa dobro, možda i bolje da si se odmorila. Da, moraš biti i opuštena. Jedino tako će se beba pravilno krenut ka kameri. To daj vidi njega sad. Da, jer ako tako bude, onda ćemo danas vidjeti ili dečko ili curica. Ko da je to bitno? Pa, nije uopće bitno. Glavno da je zdravo. A ne zanimate spol? Pa, zapravo ne. Ne? Pa ne, mislim, toliko smo toga isplanirali da bar ovo bude iznenađenje. Ma, kako god ti hoćeš. Evo ga, dobro je za živce. Savršeno sam miran. Ajde, ispruži ruku. Zašto? Samo da vidim da li ti se trese.
Reci mi što je bilo. Nije bilo ništa. A rekao bi mi da nešto bude. Mislim, ako se nešto desi. Pa ti si još gori od njega. Od koga? Od Toma? Iskreno, Tom je u ovome svemu najmanje bitan. Moram se prestati viđati s Petrom. Ne, Luka, to ne smiješ. Njoj previše stalo do tebe. Mislim, uništit ćeš je. Pa ne mogu napustiti crkvu. Jel? A što te u tome spriječava? Samo to znam raditi. Da, pa ti si sposoban. Mislim, na koncu konca možeš raditi kod mene u firmi kao šofer ili... Ne mogu vjerovati da o ovome razgovaramo. Pa čekaj, ti si prvi počeo. I to je ono što je u svemu najčudnije. Mladoženja, baš sam si razmišljao o svadbenom poklonu. Šta je nešto skupo? Pa, razmišljao sam o priručniku gejevima. Poglavlje je prvo, gejevi se ne žene. A poglavlje drugo, nemoj djecu, a kamoli dvoje. Pa ispravak netočnog navoda, jedno. E, a mogao bi ja biti kum djetetu vašem? A možeš ga onda odmah i napravit? Čekaj, profesionalca ćeš gađat, ha? Sad ćeš se vidjet. Joj, šta je sad? Joj. Ej, otkud vi? Pa ništa, evo, čuli da je neka orgija u blizini, pa malo rekao da svratimo. Pa nije, samo su se malo jastucima gađali. Šta, to je neka vaša predigra? Mogu bi i ti nešto naučiti od njih. Koji je tvoj problem? Pa osim što se karate u uredu u Adriatike, nema problema. Ti se javljaš. Ti si zaborio da ja ovdje živim. A ne možete te vaše perverzije preseliti u neku drugu sobu. Pa nećeš mi ti određivaš šta da ja radim. Aj, smiri se. Okej. Okej. Okay. Pazi, Robi. Šta radiš? Joj, oprostite. Hoćete nešto biti popiti? Hvala ti, Robine. Dosta. Pa što to radiš? Šta sam napravio? Daj, pa molim te, pa nekad si pio gorku kavu, vrati to. Pa to je zato što si mi stalno prigovarala i gurala mi onaj odvratni smeđi šećer pod nos. Molim te, oprosti što sam se ja brinula za tvoje zdravlje. Pogledaj se sad. Vidi, pa udebljao si se. Ko ja? Ti, da. Ne, nisam. Jesi sigurno, osim toga taj šećer ti nije dobar ni za srce, ni za žuč, ni za čiri i... Da. Sad mi je jasno zašto je mali pobjegao od tebe. Ma nemoj. Da. Dobro, molim te, oprosti, nisam tako mislio. Istina je da. Ne pobjega od mene, ali... Kao roditelji, Ela, morali bi zajedno djelovati na njega. I ispraviti grešku. Misliš moje greške? Ma ne, naše. Čuj. Juče sam se nakratko vratio u stara vremena. Bok. Koja su na sreću davno iza nas. A di ćeš? Idem pomoć Nadi. A ti si sad fino izvoli za šećeri koliko hoćeš. Pa čovječ će propast ćemo ako se sazna da mali voli u guzu. Čekaj, ti stvarno hoćeš po gubici? Ha? Samo se brinem. Za nas ili za pare? Za vas, Mate je naša najveća zvijezda. Samo čuvam njegov ugled. A ja ga kvarim. Ma nije tako mislio. Gle, stari. Ti znaš da ja nemam niš protiv tebe, ni tvoje seksualnosti, ali pa bi možda bilo najbolje da se ja maknem, a tako? Ej, pa Borna se samo brine. Ne. Ja jako dobro znam kako funkcionira njegov mozak. A šta ti? Ti nećeš ništa reći? Najbolje da odem za njim. Pretjerao si. Daj, molim te, nemoj mi izigravati gej dobrotvorku. Ona ti neće platiti režije. Volim kad si grub. Onda ćeš uživati ako ti kažem da začepiš. E, bok, cure. Već je tri. Da. Moram završiti, gospođo. Ja sam spremna. Rekli ste i feniranje. Pa naravno, pa neću valjda ovakva izaći. Gospođo, to vam uopće više nije moderno. Pa jeste vi vidjeli kako cure šeću gradom? Pa nisam ja cura.
Pa dobro, vaš muž će biti presretan kad vas... Nisam ni udana. E pa još bolje, vrijeme vam je. Pa koji bezobrazluk, čovječ. Sram vas bilo. Nećeš propustiti prvi pogled na malog Barišića zbog neke babe. Ba? Šta je ovo? Neki ples je teče. Tango, valcer, ča-ča-ča. Sutra počinje. Bi išli? Zainteresiran. Ma kako, ja ti plešem. Ka robot. Evo ti partner. On je spretan s nogama. Ples je kaj buks. Noge stalno mora biti u pokret. A ples? Ma, nekakav tečaj. Nije važno. Mene si molila malo prije da idem s tobom, a sad nije važno. Pa dobro, nisam te baš molila. A ja imam dvije lijeve noge. Da, pa cijelo mi je izgazio na zabavi. E, sad će se uvježbati. Ovo je ka znak s neba. Ne prestani. Jučer me pop zamalo uhvatio bez gaća. Ali to je sve samo igra. A da, opasna igra u kojoj mogu izgubiti glavu. Što bi bilo da mirno, na primjer, sad? Ma neće. Da, mogu jako i mate svaki čas. Ma neće, pa oni se sigurno negdje zabavljaju. Da, treba sam im postaviti one narukvice za praćenje. Ti stvarno ozbiljno shvaćaš svoj posao. Mislim, ugovaram, intervjuje, sređujem garaže. Šta dobijem od toga? Šta ja dobijem od toga? Titulu najboljeg menadžera u Hrvata. Ni hvala. Gle, ako te to tješi, ja sam ti beskrajno zahvalna za tvoje usluge. Koje? Menadžerske? Pa dosta si napravio za moju karijeru. Ali, kome si više menadžer, ha? Lijepo sam ti rekao da smanjiš s tim vinom. Dobro, okej. Mate je popularniji, ali... Nisam valjda ja za pacit, ha? Pa nikad nisi ni bila. Zašto onda ne bi napravili moj samostalni koncert? Jer je to za sad neisplativo, znaš. To mi je poznato od nekud. Čuj, mora biti do mirne. Ej, nema žurbe. Sjeti se kako nam je bilo lijepo. Čuj, stanovi su jako skupi. Da, ali možeš ostati kod nas koliko god hoćeš. Našla sam kupca za firmu u Njemačkoj. Advokat sređuje sve papire i gotovo. Jesi sigurna da hoćeš početi sve iz početka, ovdje? Mislim, nije isto kao i vani. Znam, ali što mi drugo preostaje? E, nema više posla. No, imam sastanak. Dolje, za 5 minuta, s jednim gospodinom. Evo, vidiš da se isplatilo dat malo više novaca za zabavu, a? Da. Tom je to izvrsno organizirao. Da. Biće odličan direktor jednog dana. I molim te, nemoj da fali soli, znaš. Jaj, u ovim godinama moraš misliti na tlak. Čuj, draga, otjeraćeš ga ako nastaviš tako prigovarati. Ma daj, molite, pa samo sam se zezela. Prosti, nisam mislila na tebe. Nego? Na kog si mislila? Ne, Mirna, ovo je super. Sviđa mi se, da znaš. A to je za Tinu. Ona je napisala stihove. Bog, tata. Bog, sine. Čuj, imam ja tu 20 kuna, pa bi mi ti dao još 500, 600. Za šta? Za knjige? Ne, za nove tenisice. Pa nećeš valjda skakati s tom nogom oko? Ne. Neću. Evo ti. E, fala, stari. Opet žitaš? A evo ti 6 kuna i sviraj mi nešto. Ajde. Ej, djeca, jesam se ja možda promijenio?
Mislim, otkako smo se mama i ja razveli. Hoću reći u fizičkom smislu. Pa da, malo si narasao, jel da? Ma ne to, nego ja sam se udebljao. Ne, ma kako? Ne. Nisam, jel tako? Ne. Ma znao sam da se nisam udebljao, znao sam. Ovo, fakat više nije normalno. Ko kaže da je to loše? Svi poludimo nekad. Posebno ako je to više puta dnevno. E, pusti me. Kamo ćeš, a? Do cure. Reci po čemu ti je ona bolja od mene. Da je smanji doživlje. Reci da sam bolja. Okej, ono, bolje sam. A možeš se ti pretvarati koliko hoćeš da ti nije stalo. Ali oboje znamo što je istina. Opet. Ne možeš. Se ti ne bojiš da će nas vidjeti neki bolni špijun? A više me nije ni briga. Pa zašto mu onda to i ne kažeš? Zato što se ne želim svađati. Aha, ne usudiš se. Kad prođe vjenčanje... Biće još i gore. Ne. Mislim sam, kad prođe vjenčanje, mogli bi ja iti par dana na more. A gdje bi ti trebao sa Tinom ići na medeni mjesec? A šta je ljubomoran si? Mate, oni rade budalo od tebe, ali ti to ne vidiš. Jako jedini ko radi budalo od mene si ti. Malo me hoćeš, pa me malo nećeš. A sigurno se neću povlačiti s ovom pogramljom. Kažemo da smo ti sestri. Pa ne sličite baš. Pa onda reci da ti Franjo brat. A šta smo onda ti? A šta njih to uopće briga? Pa ne možemo unutra s njom ako nismo bliska rodbina. Pa nek ide onda Enči sam. A joj, ja ne bi išla sama, molim vas. Kovač! Jel ideš? Ajde onda ti, nekako je normalnije. Statistika za prvi kvartal. Naravno da je. Još sam ispritao one fajlove sve. Koju si obradio i stavio u kompjuter? Naravno. Dobro. A gdje je to? Pod dokumentima ili? Pa dobro, još nisam stavio na server. Imam samo radnu verziju. Kad će to biti gotovo? Na ljeto? Pa dobro, nije to tako lako, šef. Pa znam da nije, ali ne možeš čekat 5 do 12. Pa dobro, ja sam zatrpan sa drugim poslovima. Nisam stiga nikako. Kojim poslovima? Izigravanjem pomoćnog kuhara u Nani. Dobro, onda ću ostati preko vremena, okej? Okay. Ajde, hvala Bogu, napokon proaktivnost. I očekujem sutra ujutro podatke na serveru. I slušaj, ovo ti je zadnja opomena, jesi čuo? Nema više popuštanja. Bok robi. E, bok. Je slobodno? Ne. Čekaš neko? Ne tičete se. Hoćeš nešto popiti na račun kuće? Ne bih, hvala. Nisam ti se uspio ispričat na partiju. Bracu me napao. Bila sam tamo. Vjeruj mi, stvarno mi je žao što sam ti toliko povrijedio. Vjerujem ti. Oprošteno. I doviđenja. Znao sam da si dobra kršćanka. Prosti što kasnije. Sjedi, ja moram ići. Marijana me čeka. A znaš kakve su žene kad čekaju? Polud. Dva vitaminska napitka za plesače. Evo, ovo je glava.
Ručice? Ne baš zgodno, bebica je pomaknula i nožicu. Još je malo rano za reći na koga liči, ali već sljedeći put kad se vidimo... Sigurno na tatu. A stvarno slatko, kao da zna da ju slikamo. Možemo odmah utvrditi spol. Zanima vas? Da! Ne. Pa čekaj, rekli smo da... Čestitam. Dobit ćete prekrasnu i zdravu djevojčicu. Miče se, miče se. Ako ne želiš ići, reci, ne trebaš se osjećat kao da... Ti želiš. A ti? Ne možeš to sama. Kako ću? Mislim, tamo će sigurno biti slobodnih plesnih partnera, pa... Sigurno. Da. Ja bi ti samo smetao. Da, vjerojatno bi. Ili bi završila u gipsu. Ne ljutiš se? Ne, u stvari žurim. Trebala bi i do bolnice. Bolesna si? Ma ne, boli me glava i baš ne spavam u zadnje vrijeme dobro. Valjda će sve biti u redu. Vidimo se. Vidimo se. O, bok. A Jure nema? Da, vjerojatno je u podrumu, bit ću je robove. A vidim, ti si zatrpan papirima. Da, brojke su mi pred očima i kad ih zatvorim. Ništa, onda ja neću smetati, odo ja. Ma ne, stani, daj, molim te, smetaj mi malo, please. Ne bih htjela da zbog mene imaš problem. Ma, riskirat ću, nije problem uopće. Molim te, ruke k sebi. Okay. Ja sam mislila da smo se mi dogovorili. Dobro, evo, držat ću ih cijelo vrijeme iza leđa. Ovako ću dajati. Može. O, bok, Jure. Šta je sad? Evo, šefe, sve ide kao po loju. Gubljenje vremena ti je specijalnost. Pa dobro, već je 5 uri. Rok ti je do sutra ujutro, koji izgleda nećeš tići. Dobro, mogu uzeti bar 5 minuta pauze. Pa naravno da može. Ma možeš ti uzeti pauze i cijeli život ako me ovo sutra ujutro ne dočeka na stolu. Ej, ko ćeš ti? Sjedi i završi taj posao. Ali ste mi izbor. Da kupim prnje ili da jednostavno trpi taj vaš teror. Rekao sam ti da izvršiš ono što sam ti naredio. Nabrao sam koliko sam god moga. Ali ako to vama nije dosta, Jure, stvarno je radio kad sam došla, molim. Ma šta je radio? Zabavljao moju bivšu ženu? Da, bivšu. Ma kako si ti to ponašao? Jure, Igore! Dobro, okej. Okay. Ajmo otvoriti lipo sve karte na sto, može? Da ti nisi slučajno otvorio koju butelju vina dok mene nije bilo, a? Gle, pitat ću vas, kao muškarac muškarca, jel mogu izvest Elu na spoj? Ili ste možda ljubomorni? DVD koji smo dobili u klinici. Super akcijski film s našom bebom u glavnoj ulozi. Idem napravit kokice i gledat ću ga cijelu večer. Čekaj, što si ovo raširio po šanku? Reklame za ples i tečaj. Ma da, pa ko više troši vrijeme na takve stvari? Pa Petra i Luk, pa neš me ti valjda govorit kako će se oblačiti. Hoću, jer ideš na televiziju sa mnom kao moj zaručnik. A ti bi mogla i nešto naučiti od mene.